E, jeste znali da postoji cvetomat? Jeste čuli za to? Dobro je, da. Ko bankomat, samo ne izlaze pare nego cveće. To je genijalno meni kad sam video. Imate cveće u svakom trenutku, 0,24. To je odlično za ovakve kao što sam ja. Zato što nikad ne pamtim te važne datume i onda u poslednji čas tražim poklon, znaš. Ili zamisli ovi oženi, na primer, nešto ste gadno zabrljali kod žene, a već je 11 uveče. Samo skočite do cvetomata, pre tog ljubavnicu odvedete kući i onda odete do cvetomata, ubacite pare, uzmete ružu i pola problema je rešeno. A za drugu polovinu problema svratite u dežurnu apoteku i uzmete Viagru. Evo ideje u stvari. Viagra na automatu. Ili ne, još bolje. Nek ubace Viagru u cvetomat. Pa imaš paket. Ruža plus Viagra, znaš, 299,99, znaš. Kakve ideje mi se otvaraju, čoveče. Sve može da se stavi u taj automat, majke mi. Jer realno, koliko ste puta do sada zaboravili na neki bitan datum? I onda muka živa, trči po gradu, ne rade prodavnice, zatvoreno, problem u najavi. I normalno, devojka se naljuti. Mislim, s pravom se naljuti, okej. Naravno, ja ne mogu da upamtim da je rođendan 1. januara. Mislim, upamtim ja tokom godine to. Ali, brate, kad dođe decembar, takozvani alkoholni mesec, znaš, imaš retrogradni Merkur i alkoholni mesec. Tad se baš malo stvari sećam. U decembru. Jednom sam, bre, rođenu majku u kući pitao, izvolite koga tražite. A ne rođendana da se setim. Ali zamislite tek da zaboravite godišnicu braka ili veze, a hoćete. Ne smijem ni da pomislim šta bi se desilo da zaboravim da kupim poklon na taj dan. Ova moja bi mi ruku odsekla. Gore od iranske vlasti. Tamo seku ruke samo lopovima, ova moja seče zaboravnima. E zato treba napraviti automat sa poklonima za godišnicu. Svratite s posla do automata, ukucate koja je godišnica po redu, par nekih detalja o svojoj ženi i automat vam naplati i izbaci neki cool poklon. Naprimer, ne znam, peta godišnjica, vaša žena voli parfeme i cveće. Prosto, vaš savršeni poklon je bugarska ruža. To je onaj parfem što baba tetke koriste od posle rata pa sve do sudnjeg dana, znaš. Ili deseta godišnjica, to je, na primjer, može da bude zanimljivo, ne znam. Ubacite pare, ispadne torta sa ispisanim brojem 10. Vi samo pojedete onaj šlag ispod desetke, ono gde piše Maradona. Jer to je njima nešto ostali stari zalih, nebitno, nema veze. Problem rešen. Ili 20. godišnjica. Izlazi vam prvo slike golih žena, da vidite šta sve propuštate. Pa medalja za izdržljivost i onda posle poklon i tako sve. I znate šta bi bio još pun pogodak? Automat za donošenje važnih životnih odluka. To nama treba na Balkanu. Ej, za 200 dinara pomogne ti u životnoj dilemi. Nije li to sjajno? Možeš da rešiš te standardne balkanske dileme, tipa ubaciš večeras pivo ili kisela. Znaš, ili vino ili kisela, znaš šta? On ti kaže špricer, bravo, znaš. Ili kečap ili majonez na picu. On kaže kečap seljačino. Znaš, ili večeras je derbi, kec ili dvojka. On ti pokaže na zub, kaže i keca i dvojku popravi. Može razne. Evo, uveli su po Beogradu one automate za reciklažu. Jeste videli to? Vi ubacujete plastične flaše u automat i onda vam uplate pare na Bus Plus karticu. Ili dobijete kredit za mobilni. Nema šta, budućnost je počela i kod nas. Znači, pazi, skupljaš plastične flaše i kad skupiš, ne znam, 30-40 komada, ujutru kad kreneš na autobus, na posao, ubaciš u veliki džak, na leđa i do automata. Rokneš sve u automat i popala, 90 dinara na kartici za bus. Dakle, sačuvao si prirodu i dobio novi nadimak na poslu. Čudak.
Verujte, u aparatima je budućnost. To je još 90-ti govorio moj komšija, koji je nagovarao mog ćaleta da da otkaz u državnoj firmi i da uđu u biznis sa aparatima za poker. Ali ćale nije hteo. On je u fazonu siguran posao, državna plata od 5 maraka, pa dokle doguramo. I evo, dočekao je, ima penziju 200 evra. Znaš, svaki mesec legla 200 evra. Dok ovaj komšija nema, iako je stariji od ćaleta. Jer on prosto, on nema uslova za penziju, znaš. Nema staža. Zato ima dve žene, kuću, nekoliko stanova i vikendicu. I dok je moj ćale crnčio od 7 do 3 svaki dan, ovo je lepo kupio 5 aparata, očistio podrum, tamo ih instalirao, a budaletine samo dolaze i velika mala udare. Para samo kaplje. Posle kad je obrnuo par hiljada evra, uložio u voće, odnosno u voćkice. To isto zavisnici vole. Kontaju, to nije toliko opasno, voće je zdravo, znaš. Tu vučeš neku ručku, nešto, znaš, i čekaš 4 kajsije da ti se poređaju da bi dobio pare. A znaš što je fora? One se nikad ne poređaju. Ali masa to ne zna. Oni silne pare daju za to samo da vide 4 iste voćke na mestu, dok im se pokojna baba u grobu okreće. Jer kad su se brale kajsije na selu, onda nema niko da pomogne. A tamo možeš 444 voćkice da složiš i da prodaš sigurne pare. A ne, lakše je pušiti cigaru, piti pivo i gledati kajsije na ekranu. Ali to ti je valjda tako, ljudi vole aparate, šta znam. Znam jedan primjer da je čovjek 2 godine živeo na aparatima, ali nebitno je sa to. Aj, puštaj masu pa da počnemo. Uf, čoveče, pre 3 dana sam se napio, još ne mogu doći sebi, majke mi, neverovatno. Nema više ko nekad, ono, znaš, napiješ se, spavaš do podne, pojedeš domaću supu i ko nov si. Sad danima osjećam posljedice, bukvalno. Još ako zaređam nekoliko večeri, ko sad, haos. Znaš da će ti biti loše narednih dana, ali ne možeš da izbjegneš alkohol. Pazi, nije da se pravdam, ali evo, pazi. Prvo, drug mi diplomirao posle 10 godina. Pa to moraš da se zalije u petak, normalno. Pa onda u subotu smo morali da proslavimo godišnicu od kako isti taj drug ozdravio od korone. On to zove novi rođendan. A normalno, imaš 4 dana temperaturu, 37,5, kako ne bi slavio ko novi rođendan. A veče pre toga je mene nešto grlo bolilo, pa sam preventivno, znaš, 2-3 domaće šljive, ono, kod kuće. I posto ga 3 piva kod drugara. Znaš, jer rakiju pijem kao lek, ali kad sam ozdravio, onda može i pivo kad sam zdrav, znaš. I stvarno, kad malo razmisliš, znaš, kod nas se baš dosta pije. Jer stalno nešto slavimo. I naravno da je to povezano. Jer mi toliko izmišljamo povoda za slavlje, da moramo da se napijemo da bi slavlje imalo smisla. Mi bre izmislili slavlje u oči zalivanja ploče na kuću. I normalno da tad piješ. Ko bi trezan došao to da slavi? Ti trezan ne razumeš šta se slavi. A pijan, to je najlepši događaj na kom si bio ove godine. Znaš, dođeš pijan, evo je kad treba da se proslavi, da pamte deca kad si izlija floča. Pa kad kupiš auto, ti zoveš na čast. Ti vadiš šljivu iz podruma iz 2005. Šljiva isto godište koji auto koje si kupio. Vi se ponapijate ko mačići zato jer si dao 1500 evra za krš koji će te izuti iz gaća kad kreneš po majstorima. Ali ti slaviš. Od muke slaviš. Ali i muku lečimo alkoholom.
Ostavite devojka, napiješ se. Posle se smuvaš sa novom tako što ste oboje pijani. Posle te ona ostavi jer mnogo piješ. Kod nas je svaki podrum praktično podrum pića. Krompir nam klija u džaku na terasi, nema mesta u podrumu. Pa se sećate pre 20 godina kad su počele priče da ćemo ući u Evropsku uniju? Od svih pogodnosti i nepogodnosti mi smo se uhvatili samo za jednu stvar, šta? Nećemo možda pečemo rakiju. To nam je najveći problem. Pa šta da radimo sa šljivama? Da pravimo sok, marš? Počeli bolje rat nego pakt, bolje grob nego sok. Čak nam se i jedna bolest zove po alkoholu. Srčana kap. Pa dokle to ide? Uđeš u restoran, konobar te prvo pita štaš da popiješ. Pa ti tek onda kaže sedi i šifru za Wi-Fi. Ali sve to vuče korene od malih nogu. Kad ti pijani teča na slavi, da piješ pivo. Znaš, onako malo iz njegove čaše. Tebi grozno, gorko, kiselo, a šta ćeš? Vidiš da je svima milo. A i dobio si 10 evra. Ćutiš i gutaš, ko starleta. I godina po godinu, brzo prođe vreme, eto tebe na proslavi male mature. Povraćaš u mlaževima, ko zmaj, kaj bljuje vatru. Klinac si, znaš, neiskusno si pomešao rakiju, vino i neki liker. Ali kako da ne pomešaš kad mangupi izazivaju? Kaže ovaj jedan meni, više ovaj liker od kokosa. To Olman ne može na eks. Odmah se javi muškarčina u tebi. Ko bre ne može na eks? I tu te, znaš. Ali to je tek prva lekcija. To je samo priprema za ono što te kasnije čeka. Punoletstvo. Dok proslaviš svoje i sva tuđa punoletstva, izgledaš bar 5 godina stariji čovek od toliko alkohola. Ja kad sam upisao prvu godinu fakca, brucoši su mislili da sam asistent ovom tehnologu u laboratoriji. Onda, nekad su bili ispraćaj u vojsku. Znate zašto se zove ispraćaj? Zato što te tamo se toliko pije da neko posle bukvalno mora da te isprati do kasarne. Jer sam je ne bi našao tako pijan do polaganja zakletve. Pa onda sledeći bitan događaj u životu, to je obično svadba. Mislim, ako te ne zakače neki rat dok si u vojsci. Što je kod nas često. I šta drugo da radiš za momačko veče, nego da piješ. Pa nećeš valjda trezan da spopadaš onu striptizetu koju su ti doveli. A o samom večaju da ne pričamo. Tu nema treznih. Ali da ne dužim. Meni se ugrijala voda. Inače sam teo votku da sipam, ali ne mogu. Sad sam preterao ovih dana, tako da sam sad na vodi. Ali ajde, nastavit ćemo sutra o alkoholu, pošto imam još da vam pričam, a treba da počnem nastup. Tako da puštaj publiku pa krećemo.